Ray-Ban 3565 Jack. Jedan od novih članova Ray-Ban porodice je neponovljivi Jack. Ovaj fantastični model kombinuje klasični round i heksagonal kako bi dostigao potpuno novi oblik. Naočare su dostupne u zlatnoj, srebrnoj, gunmetal i u crnoj boji sa klasičnim ili gradiranim staklima. Proizvodi se u dve veličine 51 i 53.